1-0 za Micu. 1-0 za Micu. 1-0. No da ovo nema nigde. 2-0 za Micu. Ne za Micu. Ma pusti Micu fantazira. Pije mnogo fante. Ne može Micu sa mnom, šati džabe. Pa tu kaže, čekaj da se ja ovo nisam igla 20 godina. Imam s kime da igram, imam s kime da igram. Kupit ćemo mi to. O! 2-1 za Micu. Ne, za sebe. Za šesti rođena Mica, majke. Ti si za mene rođena. Ja. Nemoj se mi visi na to. Bože, što baš ja? Dosta? Dosta.